iskreno, kratko i jasno. Šta znači polomljena šolja u Raskljivana. Naravno, reći ću vam. Ja sam za to prvi put čula nakon što je Milan ušao u hotel. Pa postoji više mogućnosti zašto se to desilo. Nismo mi jedini koji smo tu boravili, koji smo koristili taj toalet. Da sad ne imenujem ostale osobe. Ali ja bih možda ukrivila tu Filipa najviše. Ne voli grup seksa, tako? Ne, zbog grupa. Toga... Možda je masturbirao malo grubi. Meni se čini da ona ipak hoće da prebaci loptu na Janu Šaljanu koji su boravili u hotelu prošle nedelje. Nisu oni prošle nedelje. Ja bih sad ovako objasnila to ako nije problem. Znači, moguće da je bio možda malo grubi kad je sam sebe zadovaljio. Ili jednostavno ta hrana koju smo jeli tamo je bila malo teža. Jača i teža, pa kad je prdnuo, to se dalilo. Ali ne znači da pre toga se možda nešto još dešavalo, samo smo, eto, ljudi koji su boravili na toj WC šolji su samo do kraja odvalili to, tako da ne možete kriviti ni mene ni Filipa za to. U svakom slučaju, taj famozni seks o kome se priča na toj WC šolji se nije desio se na lavabou, tako da, Opa! Kjeda, te nije sramota?